Ekipa Estradnih vesti nikada ne miruje. Mi vredno radimo i pratimo poznate ličnosti u stopu. Tako je bilo i ovoga puta. Ostanite uz kanal DMSA televizije i saznajte koje su naše današnje teme. Gost današnjih Estradnih vesti, Sanja Vučić ispred grupe Hurricane. Sanja, draga, da li se čujemo? Čujemo se, dobro večer, Lela, kako si? Odlično, radno i radno i paradno, moram da kažem, obzirom da ovaj posao je isto kao i vaš, znači kad radimo mi se negde lepo i provodimo, je li tako? Hvala baš. Pre svega, da li ste dobro? Kakva je situacija kod tebi i kod ostalih devojaka? Jeste li zdrave? Zdrave smo, hvala Bogu. Evo, kod nas je također radno, baš spremamo za neki editorial, šminkamo se, friziramo, tako da kod nas je valjda veselo. Da li vas je negde usporila ova trenutna situacija? Nekako ste mi sve tri takvog temperamenta da imam utisak da nikada ne spavate i nikada ne stajete, da ste stalno u nekoj brzini, nekom dešavanju. Kako je stanje sada? Tako i delo. Evo, pa malo nas je usporila, posebno što se tiče posla, posebno i na samom početku kako se razvijala epidemija. Ali bile smo radne u poslednje vreme, sa medijima takođe, non stop u kontaktu, naravno sve kolege u ekipu što imamo do kraja. Tako da, malo nas je usporila, ali prosto i dalje smo u tom zavozanom tempu, tako da ništa nije kod nas sporno. Da li ste se u nekom trenutku u stvari zaželele možda upravo ove malo mirnije situacije da se malo odmorite i da li je sada već to prestalo? Da li želite da se vratite onim pređašnjim obavezama? Pa to u stvari varira s vremena na vreme. Ponekad nam odgovara da bude malo mirnija luka, što se kaže, ali nekada stvarno volimo da budemo u brzini. Tako da to ne mogu sad da kažem da postoji neki određeni sad period, ali s vremena na vreme se to... Obzirom da se još uvek negde po nekim klubovima nastupa, ali uz ograničen broj posetilaca, uz poštovanje mera bezbednosti, da li ste radile do sada? Da li nastupate? Šta se dešava na tom polju? Radile smo, da. Takođe, kao što si napomenula, uz te mere koje se poštuju, zbog naših bezbednosti i naše publike. Sada, naravno, već malo jenjavaju nastupi zbog novonastalih situacija, mislim kako se već iz dana u dan menja. Tako se mi prilagođavamo, naravno sve do bezbednosti i da svi budemo zdravi. Da li da očekujemo nešto novo u nekom narednom periodu? Da li radite na nekoj novoj pesmi? Očekujte svašta nešto novo, ne samo na jednoj pesmi, već i na par pesama, da ne kažem i 3-4. Da, tako da noviteti na sve strane, sad naravno vidjet ćemo i od situacije kada je pogodan period da se te stvari obelodane, ali bit ćete blagovremeno obavešteni. Hvala puno, mi jedva čekamo, puno sreće u daljem radu, naravno ekipa DMSA televizije je uvek tu, otvorena za svake vid saradnje i tu smo da se podržimo. To je neka lančana reakcija između pevača i nas, je li tako? Jeste, tako je. Hvala puno, pozdravi devojke i srećno. Hoću, hvala, lepo, doviđenja. Hasta la vista, baby, imam novi plan, imam novi plan. Hasta la vista, baby, jesu kao dan, jesu kao dan. Kaži mi hvala, što sam te volela, na tebe tako pala, ma sorry što nisam ti za doba. Zanimalo nas je kako svoje slobodno vreme provodi Amir Kazić Leo, pa smo ga tim povodom i kontaktirali. U prilogu koji sledi pogledajte šta je Leo izjavio za DMSA televiziju. I tako da, voda, bez tebe prolazi i svaku noć, po noći ja se pitam gdje si ti i ona mala suza, slučajno kad patne opet ljubio bih tebe, makar to mi bilo zadnje. Završavam jedan drugačiji muzički projekat na kome radim već dugo vremena, ali nekako je uvek stajao po strani i sada sam iskoristio vreme da to privedem kraju i nadam se da će do kraja godine biti sve gotovo i spremno za štampu. Piskaram pomalo, kada sam raspoložen. Predugo traje ova situacija, a po svoj prilici potrajaće bar do proleća iduće godine. Najvažnije je da ostanemo zdravi.
Na projektu sa mnom zajedno rade Amir Karalić, Mario Rašić i Branimir Mihaljević, koji je moj dugogodišnji producent koji sarađuje sa mnom od prvog albuma, sa kraćim pauzama kao producent, ali konstantno kao prijatelj. Imali smo platinaste, zlatne i srebrne tiraže albuma, gde je on i aranžer i producent, istakao je Leo za DMSA televiziju. Kasno je za mene, ti se spasi drugome, drugome. Život krasi, idi sad, idi sad, dok još imaš ko. Kasno je za mene, ti se spasi, htio bi, htio bi. Sretna da si, ne žali, ne brini, jer ja ću po svoj. Adil je vredno radio poslednjih dana, te je svoju publiku obradovao novom pesmom koja nosi naziv Daj mi ruku. Daj mi ruku, daj mi srce svoje, ne znaš kakvi su kad zavole, takvi kao ja. Daj mi osmeh, daj mi svoja krila, ti ovakvog nisi ljubila nikada. Daj mi ruku, daj mi srce svoje, zaslužila si najbolje, moja jedina. Daj mi osmeh, daj mi svoja krila, ti ovakvog nisi ljubila nikada. Adil je još jednom dokazao da mu balade savršeno leže i opet je uspeo da svoju sjajnu emociju prenese u svaki delić pesme. Na svom Instagram profilu napisao je: dragi prijatelji, uživajte. Daj mi osmeh, daj mi svoja krila. Ti ovakvog nisi ljubila, nikada. Draga Jeco, hvala ti za ove predivne stihove. A u objavi je označio tekstopisca i tvorca ove numere Jelenu Trifunović. Daj mi ruku, daj mi srce svoje, ti zaslužila si najbolje, moja jedina. Daj mi osmeh, daj mi svoja krila, ti ovakvog nisi ljubila nikada. Moje ime je Adil, veliki pozdrav svim gledaocima DMSAT. Bilo je ovo sve što smo vam pripremili, naravno samo što se tiče ovog izdanja emisije Estradnih vesti. Već sutra vam zakazujemo druženje i čekamo vas sa svežim informacijama iz sveta estrade. A do tada, srdačan pozdrav!